U subotu 19. maja u više od 50 mesta u Srbiji biće održana 15. noć muzeja. Bačka Palanka je jedan od gradova u kom će ova manifestacija biti organizovana. Pod programskom temom Pobede i pobednici, Noć muzeja ove godine podsjetit će posetioce na stogodišnjicu pobede u Prvom svetskom ratu, ali i brojne druge pobede u životu, umetnosti, prosvetiteljstvu, kulturi, nauci, u svemu što čini svet oko nas sadržajnijim, važnijim i vrednijim. Sve će početi u Bačkoj Palanci u centru grada u 17 sati maskembalom najmlađih. Počet ćemo koji prošle godine, jer nam se to onako baš svidelo i bilo je lepo, jednim dečijim maskembalom koga smo nazvali Svi smo pobednici u skladu s ovogodišnjom temom Noći muzeja. Tako da će deca doći u centar grada maskirana, opet ćemo birati najbolje maske, bit će animatori. U centru grada biće organizovane i tri izložbe. Izložba fotografija Latinska Amerika u objektivu Marka Milivojevića, zatim izložba dečijih radova Noeva Barka, dečijeg vrtića Različak i izložba žene koje su uticale na razvoj Bačke Palanke u organizaciji Saveta za rodnu ravnopravnost opštine Bačka Palanka, dok će u gradskoj galeriji u 19.30 biti otvorena izložba slika Pismo i ornamenti Violete Marković. Mi smo ove godine u pomalo specifičnoj situaciji, kao što vi već to znate, jer nam je zgrada muzeja u rekonstrukciji i sanaciji, u toku su radovi i prosto mi onaj program koji smo planirali za ovde da se dešava u zgradi, mi ćemo ga izmestiti u centar grada, na platu u centar grada. Pored te lokacije imamo još i gradsku galeriju gde će biti otvorena jedna nova izložba, gradski bioskop gde će se održati veče muzike, poezije, glume sa našim amaterskim klubovima, klub klasične gitare, akord, književni klub Dis, kulturni klub Zvono i Narodni orkestar Gajde. I ove godine takođe Narodna biblioteka Veljko Petrović uključila se u program i oni će imati, obeležit će 50 godina od osnivanja dečijeg odeljenja biblioteke, zatim jednu zanimljivu izložbu zavičajnog odeljenja prve štamparije Bačke Palanke. Takođe će i ove godine biti za celo to veče besplatan upis u biblioteku i učenici gimnazije izvešće jednu pozorišnu predstavu u dvorištu biblioteke. Veče poezije, muzike i glume u gradskom bioskopu počinje u 21 sat, a pre toga od 18.30 biće otvorena izložba ručno rađenih lutaka Lutke Raj predškolske ustanove Mladost. Što se tiče programa u Narodnoj biblioteci, on počinje od 17 sati besplatnim upisom na dečije odeljenje. Od 18 sati biće otvorena izložba i prezentacija 50 godina dečijeg odeljenja Vreme plov kroz nedeljne novine, čiji je autor Borislava Toljagić-Segedi, bibliotekar dečijeg odeljenja. Od 19 sati biće održan kviz Moja biblioteka na dečijem odeljenju, a od 20 pozorišna predstava u izvođenju učenika gimnazije 20. oktobar iz Bačke Palanke u bašti biblioteke, a predstava je Balkanski špijun. Od 21 sat biće otvorena izložba iz Fonda zavičajnog odeljenja, čiji su autori Dragana Petrić, viši diplomirani bibliotekar, i master istorije Nikola Milivojević, prve bačkopalanačke štamparije. Od 22 do 1 sat iza ponoći biće omogućen besplatan upis u biblioteku. Ovogodišnja manifestacija Noć muzeja je noć inspirisana našim bogatim nasleđem koje ne čini samo poštovanje tradicije, već i inovacije. Organizatori su odlučni u tome da te večeri brojne pobede slave sa svojim sugrađanima, jer je sreća, baš kao i znanje, uvek veća kada se deli.